Dišenova mišićna distrofija je retka bolest koja uglavnom napada mušku decu. Procenjuje se da u Srbiji ovu neuromišićnu bolest ima preko 200 dečaka, ali samo jedan dobija terapiju o trošku zdravstvenog osiguranja. Njih 13 još uvijek čeka spasonosni lek. Sa nama su profesor dr. Dimitrije Nikolić, neurolog u Univerzitetskoj klinici u Tiršovi, i Vladan Žikić ispred udruženja Dišenova mišićna distrofija Srbije. Gospodo, dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dobar dan. Vrlo interesantna situacija. Volio bih da počnem od informacije koju sam zapravo sada izgovorio, a to je da je bolest prepoznata, ali da jedan dečak dobija pomoć, a 13 čekaju, a ima ih 200 na spisku. Možemo da počnemo od vas, doktore. Da, to jeste vest koja je kružila medijskim etrom. Postoji, kao što ste rekli, preko 200 dečaka kojima je u Republici Srbiji postavljena dijagnoza Dišenove mišićne distrofije. Međutim, to je jedna vrlo, mi to kažemo, kompleksna, podmukla bolest koja ima sličnu kliničku prezentaciju, ali dakle, lek za tu bolest još uvek ne postoji. Postoji to je gen za distrofin, da bi vaš auditorijum bolje razumeo, jer to je najveći gen u ljudskom organizmu. I u zavisnosti od toga koji je deo tog gena, odnosno egzona, ima ih 79, u zavisnosti od toga koji je deo egzona zahvaćen, postoji odgovarajuća terapija za određene varijetete te bolesti, u smislu, u zavisnosti od toga koji je gen zahvaćen. Pa tako, za sada, od strane Američke agencije za hranu i lekove i Evropske medicinske agencije, je registrovan taj jedan lek za te takozvane tačkaste, odnosno kako ih mi još dodatno zovemo besmislene, odnosno nonsens mutacije. Tako da taj jedan lek je registrovan i nekoliko dečaka u Republici Srbiji ima tu vrstu, tu podvarijantu Dišenove mišićne distrofije. Taj lek se koristi prema preporukama proizvođača, što je prihvatila i što je prepoznao i naš Republički fond zdravstvenog osiguranja i Agencije za lekove Republike Srbije kao regulatorna tela, mislim na agenciju, odnosno fond koji to plaća, prepoznali su u skladu sa preporukama za sve one dečake koji hodaju. Mi smo, nažalost, imali situaciju da smo imali 4 ili 5 dečaka koji su hodali, od kojih su najveći broj njih za sada izgubio sposobnost hoda. I tu je negde možda malo, da kažem, i sticaj nekih okolnosti koji je doveo do takvog scenarija. Ali ono što možda budi neku nadu kada su ovi pacijenti u pitanju, mislim na subpopulaciju pacijenata koji su izgubili sposobnost hoda, da postoje negde neke za sada stručne pretpostavke koje će dobiti, nadam se, svoju potvrdu u mesecima koji dolaze za nama, da bi primjena ovog leka i kod ovih koji više nisu, kako mi to kažemo, hodači, da bi mogla da ostvari odgovarajući benefit. Ali to ćemo znati, kažem, u mesecima koje dolaze. Gospodin Žikiću, bolest je progresivna, vi se u porodici borite sa tom bolešću, odnosno vaš sin. Pa jeste, znači konkretno moj sin Kosta boluje od Dišenove mišićne distrofije i on konkretno baš ima nonsens mutaciju. On je bio jedan od 5 dečaka za koje je bio podnet zahtev 2018. godine preko Klinike za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu da se odobri terapija Atalurenom od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, jer Ataluren je na nivou Evropske unije odobren 2015. godine. Znači, Evropska agencija za lekove još 2015. godine potvrdila delotvornost ove terapije, tako da su države članice u Evropskoj uniji imale mogućnost da ovu terapiju prepišu, da kažem, deci u njihovim zemljama. Nažalost, da kažem, ta terapija je, da kažem, konačno kad je došlo odobrenje posle 4 godine, ostao je samo jedan dečak koji ima tačkastu mutaciju i koji još uvek hoda. I dobra je stvar, to je, da kažem, zaista opet značajno što smo, to je prvi dečak sa ovom dijagnozom koji je u Republici Srbiji dobio terapiju o trošku fonda. Naravno, kao što je profesor Nikolić istakao, postoje klinička istraživanja koje pokazuju da ova terapija ima benefite i za dečake koji ne hodaju, pre svega u smislu očuvanja funkcije pluća i srca. I naša ideja je, pošto je dug postupak da se, da kažem, ta klinička istraživanja sprovedu do kraja i da bude proširena indikacija da ova terapija bude odobrena za dečake koji ne hodaju. Međutim, postoji mogućnost da preko farmaceutske kompanije ostvarimo donaciju u smislu da farmaceutska kompanija finansira terapiju za nehodajuće dečake, jer oni na taj način mogu da dobiju dodatne neke podatke o delotvornosti leka. Mi sada radimo zajedno sa našom klinikom za neurologiju i psihijatriju na tom modelu, jer na taj način to ne bi, da kažem, opterećivalo fond države, znači to ne bi se plaćalo iz Fonda za retke bolesti, a nama, našim sinovima, bi to značilo jako puno. Oprostite, ali moram da vas pitam, koliko je zapravo progresivna bolest? Kada ste je ustanovili kod Koste? Pa, ona je vrlo progresivna. Mi smo relativno rano. Obično se kaže da između 3. i 5. godine se, da kažem, bolest identifikuje, ali mi smo sticajem okolnosti već u njegovoj 2. godini života primetili da on kasni u odnosu na svoje vršnjake u smislu prohodavanja, u smislu ustajanja sa zemlje. I onda ono što je jako bitno, nama su neurolozi savjetovali da radimo različite analize i poviše nivo kreatin kinaze je praktično pokazao da tu postoji vrlo velika verovatnoća da je u pitanju distrofija. Kasnije smo radili i biopsiju mišića koja je definitivno potvrdila. Moram opet da kažem, dosta je napredovalo. Mi u to vreme kada smo želeli da imamo tačnu genetsku analizu, to nije bilo moguće uraditi u Srbiji. Mi smo na kraju, da kažem, taj genetski materijal slali u laboratoriju u inostranstvo kako bi dobili tačno potvrđenu dijagnozu. A to je jako važno jer, kao što je i profesor Nikolić istakao, u zavisnosti od tipa, da kažem, tipa mutacije. Jako je bitno onda za koji potencijalnu terapiju je vaš dečak, da kažem, pogodan. Jer ne postoji terapija koja pokriva sve obolelo od Dišena. Konkretno, postoji taj lek koji je isključivo za tačkastu mutaciju. Postoje, da kažem, određene druge terapije koji su namenjeni za dečake koji imaju deleciju tačno određenih egzona. Tako da je ono što je jako važno, to je da se, ako roditelji posumnjaju da kažem, dete kasni u razvoju, da što pre urade sve te potrebne analize kako bi onda pravovremeno krenuli sa svim, da kažem, aktivnostima koje treba da za cilj imaju da što više održe funkcionalnost mišića. Doktor, ako sam dobro razumeo čitajući pre nego što ste došli ovde, prenosi se genetska mutacija zapravo, ali nasledno je. Nasledna je bolest. Da li može da se javi i sama od sebe? Hvala vam na ovom pitanju. Najveći broj pacijenata, znači, prenosi se gen preko X hromozoma koji pacijent muškog pola dobije od majke. Međutim, postoji negde oko 30% pacijenata koji imaju te takozvane novonastale, odnosno, kako mi kažemo, de novo mutacije. Tako da, i to je nešto što, znači, može se desiti da postoji porodica koja ima jednog zdravog, starijeg dečaka i da se rodi dečak koji ima Dišenovu mišićnu distrofiju kao posljedica de novo nastale mutacije. Zašto mi uopšte pričamo o ovoj bolesti? To je prosto, ako mi dozvolite, iskoristio ovu priliku da kažem, radi se o jednoj podmukloj bolesti. Klinički spektar, dijapazon bolesti je veoma različit. Obično se radi o motornom zaostatku. Nekada, ranije su nama najveći broj pacijenata slali kardiolozi kada vide promjene na srcu kod ovih dečaka. Danas nekako pokušavamo da sa jedne strane smo veoma fokusirani, što ste mogli da čujete i od Vladana danas, i veoma smo fokusirani s jedne strane na terapiju, na različite terapijske opcije. U toku su, pored ovih pacijenata koji imaju te takozvane besmislene mutacije, u toku su i određene kliničke studije koje mogu da pokriju terapiju kod pacijenata sa određenim delecijom na određenom delu gena za distrofin. To je sa jedne strane, to je jedan deo priče. A drugi deo priče je da kroz serije edukativnih predavanja, kroz ono što pričamo studentima medicine na predavanjima, što pričamo specijalizantima pedijatrije i specijalizantima drugih oblasti medicine koji se bave dijagnostikom i lečenjem dece, da im skrenemo pažnju na to da kad postoji motorno zaostajanje u razvoju, ukoliko recimo pacijent ne reaguje dobro na primenjene mere fizikalne terapije, postoje različiti razlozi zašto neko može imati motorno kašnjenje. To najčešće nisu neuromišićne bolesti, ali je zaista šteta propustiti i kasno dijagnostikovati pacijente sa Dišenovom mišićnom distrofijom jer nismo mislili o tome. I onda ide savet, dakle, kao što je Vladan malo pre rekao, hvala vam na tome, dakle, kada imate muško dete, kada imate usporeno prohodavanje, kada imamo gubitak, odnosno regresiju određenih motornih funkcija, pacijent je izgubio sposobnost hoda, kada imamo hod na prstima, kada imamo snižene ili ugašene tetivne reflekse na donjim ekstremitetima, uradite kreatin kinazu, ukoliko je ona mnogostruko povišena, to jeste dalje indikacija za genetsko ispitivanje. Znate, u poslednjih nekoliko godina mi smo dosta pacijenata dobili koji su bili upućeni od strane gastroenterologa zbog povišenih vrednosti transaminaza koji su ovi pacijenti imali. Naravno, i onda oni nama kažu, vidi, ovo nisu povišene transaminaze kao posljedice loše funkcije jetre, nego vidite dalje pa ih ispitajte vi. I onda kada sprovedemo ispitivanja, ranije se radila i biopsija, ona se sada radi samo u izuzetnim situacijama kada postoje varijeteti bolesti koji ne mogu da nađu svoju genetsku potvrdu. Metode molekularne genetike su, treba reći, izuzetno napredovale, tako da mi danas praktično u Republici Srbiji možemo postaviti genetsku dijagnozu za praktično skoro sve mutacije i onda kada se postavi dijagnoza, mi onda krećemo rano sa merama fizikalne terapije, praćenje od strane subspecijalista različitih oblasti, kardiologije primarno, gastroenterologije, pulmologa itd. I mogu da kažem da sa ponosom da na Univerzitetskoj dečijoj klinici ove 2023. godine u osvit 100 godina postojanja dečije klinike koji će biti naredne godine. Imamo i multidisciplinarni tim lekara i ortopeda i svih ostalih koji nam pomažu zajedno da ove pacijente zajedno dijagnostikujemo i zajedno dalje lečimo i tražimo optimalne terapijske protokole. Gospodin Žikiću, za kraj, ono što je za vas bitno, bolest je za sada neizlečiva. Ostavit ćemo opciju da je za sada neizlečiva, ali ono što je za vas bitno je da postoji način da se uspori i Kosta zapravo sada, ajde da kažem, uslovno rečeno ili donekle ima normalno detinjstvo jer pohađa nastavu, ide u školu, ima svoje drugari i socijalizuje se. Tako je. Ono što se mi borimo kao udruženje roditelja i borimo se za sve naše dečake i to je moto, da kažem, ove godine. Znači, borimo se za svaki pokret, za svaki uzdah, za svaki osmeh i za svaki zagrljaj. I znači, pored rada na dovođenju terapija inovativnih u Srbiju, mi također radimo na podizanju svesti u društvu vezano za ovu bolest, otklanju fizičkih barijera koje postoje, bilo kad je u pitanju škola, domovi zdravlja i bilo koje druge institucije. I trudimo se da naša deca budu prihvaćena u društvu kao i sva druga deca. Doktore Nikoliću, gospodine Žikiću, hvala vam najlepše na gostovanju 150 minuta. Nadam se da smo malo skrenuli pažnju na problematiku. Rekli ste i sami, postoje indicije da to može da se rešava u Srbiji. na ovaj ili onaj način. Mi se nadamo da će se iznaći neko rješenje koje će zaustaviti bolest, a ne samo usporiti. Povodom dana Dišenove mišićne distrofije u osnovnoj školi Nada Matić u Užicu obeležen je uspešan završetak akcije za nabavku skutera za lakše kretanje jednog od učenika te škole, Bogdana Kneževića. Više o samoj akciji reći će nam Ivan Janković. Ivane. Dobar dan, Miloše. Akcija je pokrenuta pre tačno godinu dana i mogu reći poprilično brzo realizovana s obzirom na to da je Bogdan skuter dobio već tamo oko nove godine. Da čujemo pre svega utiske o samom skuteru, kako Bogdanove majke Dušice, tako naravno i samog dečaka. Do sada je u školu išao kolima, taksijem, prevozom, a sada sa skuterom. On ima mogućnost da vidi put kuda prolazi, on životinje obožava, i tako previše mu znači. Ja volim na brzo, volim na najbrže da vozim. A je li to dozvoljeno? Jesi se raspitivao malo koliko brzo smeš da se vozi? Da. I nisi imao problema nikakvih? Nikakvih. Ovu akciju pokrenuli su svojevremeno osnovna škola Nada Matić i udruženje distrofičara Zlatiborskog okruga. S nama je upravo direktorka ove škole, Ivana Cvetković, koju želim naravno pre svega dobar dan. Ivana, uspešno realizovana akcija, koliko je sada Bogdanu lakše, kako ovdje u školi, tako i na rekreativnoj nastavi? Dobar dan. Evo, čujemo zvono iza nas, kraj časa. Ono što bih pre svega želela da kažem je da se Bogdan mnogo lakše kreće ovih dana, upravo zato što ima skuter koji mu u tome pomaže. A akcija je, kao što ste malo pre rekli, pokrenuta pre godinu dana i munjevitom brzinom su se odazvali kako roditelji naših učenika, naše kolege, ali i privredni subjekti našeg grada, tako da je osmeh na Bogdanovom licu već bio oko nove godine i Bogdan koristi skuter ovdje u školi, ali ga je tako sa uživanjem koristio i na rekreativnoj nastavi, na Tari, gdje je bio sa svojim drugarima i gdje mu je zaista skuter olakšao kretanje, mogao je da pređe neke destinacije, išli su u šetnju, tako da je ovo velika olakšica zaista. Pomoć za Bogdana je na neki način i rampa koja je nedavno postavljena. Tako je. Od nabavke skutera usledila je i postavka jedne rampe. Užice razvoj, preduzeće iz našeg grada, je omogućilo postavku rampe, tako da su bukvalno svi delovi škole sada Bogdanu dostupni. Organizovali ste tokom prepodneva likovnu radionicu ovdje baš povodom ovog dana. Videlo se da je Bogdan prihvaćen od strane vršnjaka. Koliko znači njihova podrška? Tako je. Pre svega Bogdanovi drugovi iz njegovog odeljenja, trećaci, su onako uz njega svaki dan i razumeju te njegove teškoće u kretanju. A danas je organizovana jedna likovna radionica Sreća je veća kada se deli, gdje smo upravo pričali o tim stvarima, koliko je važno negovati ljubav, toleranciju, prijateljstvo, jer zaista se Bogdan osjeća fino i prihvaćeno ovdje u školi, što nam je svima cilj. Hvala mnogo, Ivana. Hvala vam. Toliko za ovo javljanje ispred osnovne škole Nada Matić iz Užica. Hvala, Ivane. Kao što smo zaključili u prethodnom razgovoru, nadamo se da će se rješenje izroditi i samo od sebe, s obzirom da je vreme presudan faktor kada je Dišenova bolest u pitanju.